Ćao, dragi moji. Ovo je Blago za dušu, a ja sam Blagojević Dušan. Dobrodošli. Danas imam jednu kratku poruku za vas. A ta poruka glasi, istrajte. Šta god da vam se trenutno dešava, kroz šta god da prolazite, koliko god vam se sve to činilo teško, neizdrživo ili mučno, istrajte. I bit ćete zahvalni. Istrajte, jer istrajnost je upravo ono što je mene dovelo ovdje gdje jesam. Istrajnost je ono u što verujem da će me dovesti do ostvarenja svih mojih snova. Imao sam mnogo sumnje, imao sam mnogo padova, imao sam mnogo poraza, kao što ste i vi imali sigurno. Ali upravo je istrajnost, upravo je ta odluka da ustanem posle svakoga pada napravila razliku. Jer normalno je da ćete se kroz život suočavati sa sumnjama i sa nemirima i sa strahovima i sa negativnim mislima. Svi ih imamo. Ali ono što pravi razliku između uspješnih i neuspješnih, ono što pravi razliku između pobednika i poraženih, ono što pravi razliku između šampiona i šarlatana, jeste upravo ta istrajnost. Ta odluka da ustanu osmi put nakon 7 padova. Ta odluka da izađu još jedan dan u arenu života i daju sve od sebe. I to je baš moja poruka za sve vas. Znam da je teško, znam da boli, ali istrajte, isplatit će se. Hvala vam na pažnji, nadam se da vam je ovaj video koristio. Ukoliko jeste, podelite ga sa nekim koga želite da inspirišete. Time ćete možda pomoći i njemu, a sigurno ćete pomoći meni da od ovog sveta napravim makar malo bolje mjesto. Hvala vam puno, vidimo se.